Subota. Kada je Petar Bokun promišljao temu srpsko-hrvatskih odnosa, govorio je da je u pitanju prokletstvo malih razlika. A kada govorimo o srpsko-hrvatskim odnosima, možemo govoriti o tome da oni sadrže i puno istorije, ali i histerije. Mislim da imamo problem sa kulturom sećanja. Okrećući se odnosno toj svojoj prošlosti, spremni smo da je uplivamo i ubacimo u prostor politike. Mi treba da konačno počnemo da govorimo istinu. Pa kakva je istina, neka bude takva. Valjda kada neki narodi naprave dosta grešaka u svojoj istoriji, onda na kraju pokušavaju te greške da objasne kao svoje prednosti. Hrvatska kultura, srpsko junaštvo. A bit će da se u oba slučaja radi o mitovima bez ikakvih osnova. Dokument. Subotom u 13:20 na RTV 1.